18:16, dobroveče, dobrodošli. Vreme za novo izdanje emisije Između redova i za novu temu. Danas govorimo o životinjama, s obzirom na to da je danas Svetski dan zaštite napuštenih životinja. Gost studiju Belimi televizije, gospođa Svetlana Vramović-Dejanović, predsjednica Društva za zaštitu životinja. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovde. I evo, gospođa Vramović, s vama uvek razgovaramo o psima lutalicama, kad god gostite na Belimi televiziji, s obzirom na to da grad Niš već decenijama ne može da reši upravo ovaj problem. Različita su mišljenja po pitanju životinja, odnosno pasa, u našem gradu. Neki su svakako veliki ljubitelji životinja. Ima i onih koji zbog nerešenog problema pasa lutalica imaju animozitet prema upravo tim životinjama koje se vrlo često nalaze u samom centru grada Niša. Za početak, kako ocenjujete upravo taj nerešeni problem u našem gradu? Da li je mogo da bude rešen? Evo, kao dugogodišnji borac, ali prvo i pre svega moram da kažem hvala vama. Vi kao novinar i kao Dušica Dejić, kao ispravan građanin, zaista uvek kad su ovakve teme zovete i pravite emisiju. I to je jedna velika stvar i jedna velika edukacija za naše građane. I naravno, hvala i vašoj cenjenoj televiziji. Evo na čemu, dobro. Naravno da jedno 20 godina borba traje onoliko koliko ja učestvujem. Nisam izgubila nadu, ali sam puno puta u očajanju da li tapkamo u mestu, a stojimo u mestu, mnogo, mnogo puta, zato što se mi kao Društvo za zaštitu životinja, kao ljubitelji životinja, na kraju kao ljudi koji hoće da zaštite jedan nezaštićeni život, koji hoće da daju pravo na život svakom živom biću, znate, vidimo da mnogo se ulaže, mislim, na novac, pare se potroše, i to je sada pitanje za možda neku malo opsežniju diskusiju, a pasa i dalje ima na ulici. I onda se pitamo, pa ko je kriv? Čak i mi koji volimo pse, naravno, volimo ih, ali da svako od njih ima svoj dom. A zamislite ljude koji ih se možda i plaše, da li s razlogom ili bez, nije bitno, koji ne vole da im psi prljaju grad, ne volim ni ja, ljude koji ne vole da za njima potrči napušteni pas koji je pod nekom traumom, pa može da ih, ne daj Bože, ujede. Znači, sve je to jedna atmosfera koja odaje veoma ružnu sliku našeg grada. I koja otvara brojna pitanja, izvinjam se. U ovom trenutku koliko mi na ulicama Niša imamo pasa lutalica? Znate, mi sa time uvek manipulišemo. Ja nikad nisam se trudila da... Da li 2000? Da li 1000 ili 2, to je nebitno. Možemo da imamo 500, pa da imamo darmar. Znači, nepotrebno je imati ih na ulicama. Naravno. Rekli ste da se dosta para ulaže upravo u rešavanje tog problema, a sa druge strane nema rešenja na vidiku. Kasnije ćemo i o azilu za pse. Ali da li se iz godine u godinu više sredstava izdvaja za te namene ili je to na nekom istom nivou? I da kažemo gradocima da zapravo grad za te namene daje novac javno-komunalnom preduzeću Medijana. Je li tako? Znate što, tu se nekako te pare vrte u krug, ali se, ajde da tako kažem, ne slušaju saveti koje mi kao Društvo za zaštitu životinja dajemo. Nismo ih mi izmislili, nego su mnogo razvijenije zemlje koje nemaju taj problem primjenjivale određene strategije i mi smo zdušno godinama, ja sam grdne gradske garniture vlasti opsedala tim planovima kako da sprečimo da ih ima toliko na ulicama. Međutim, gradska vlast ostaje za to gluva. Zašto? Zato što ima mnogo problema u gradu. Ja znam da nisu jedino kućići problem. I mentalitet nam je malo takav, pa onda kažemo, ajde prvo ćemo ono da rešavamo, a kućiće ćemo na kraju. Mora da pohvalim sadašnjeg gradonačelnika Darka Bulatovića, a reći ću i zašto. U mnogome, prosto nemam primetbu, sredio se odnos Društva za zaštitu životinja, Medijane, Šinteraja, jer to je isto jedno neuslovno prihvatilište, ali sa velikim trudom sada njihovim da se gore sve odvija kako treba, u tesnoj saradnji sa Društvom za zaštitu životinja, verujte mi, mislim da neću preterati ako kažem, da u Srbiji
imamo najbolji odnos sa javno-komunalnim preduzećem što se tiče pasa, tretmana njihovog i puštanja, vraćanja na istu lokaciju. Koji je kapacitet tog prihvatilišta za pse? Kapacitet se malo proširio, ja ne znam tačnu brojku da vam kažem. Vrlo vode računa da ne bude kao ranije, po 10-15 pa se onda psi kolju. Naši volonteri su tamo svakodnevno. Znači imamo punu kontrolu, veterinari koji rade, koji su pod ugovorom sa gradom su tamo. Čak se sprovode i neka lečenja. Čak nam je dozvoljeno da za neke sirote koji su malo bolesni ili premršavi nosimo dodatnu hranu. Tu, nemam reći, odnos je odličan. Da postavimo gledaoce, šta oni zapravo rade? Šta radi javno-komunalno preduzeće Medijana? Oni uhvate pse, je li tako? Oni imaju službu za higijene koja ima svoj program da uhvati psa, da ga steriliše, kastrira, očisti od parazita, čipuje, vakciniše, automatski i čipuje, vakciniše od besnila, čipuje i vrati na istu lokaciju. Koliko to košta? Pa sad, ceo taj tretman za jednog psa? To ćete morati da pitate nekoga iz Medijane, ali ne bi znala sada tačno da kažem zbilje. I onda vraćaju te pse na istu lokaciju gdje su ih pronašli. Ali mi dalje imamo agresivne pse na niškim ulicama. I da sada malo razgovaramo... Šta podrazumevate po tim agresivne pse na niškim ulicama? To zvuči strašno. Ja nisam srela ovaj, što ne znači da ih nema. Pas može da bude nervozan ako je šutiran i ako je maltretiran, a znamo kako naši ljudi umeju da se ponašaju. Kritična tačka je bila lokacija kod starog groblja gde su psi napali upravo jednu baku koja je držala dete u naručju. Priča je malo dimenzionirana više, ali kad se pojave takvi psi, pošto smo u kontaktu sa Medijanom, ili ih Medijana u posebnim kavezima posmatra isto po zakonu dve nedelje i posle toga ih preuzmemo i mi pa ih malo socijalizujemo. Nije to tako neispraviva stvar. Morate uzeti u obzir i ovo, da imamo građane kojima je najlakše, a ne vole pse, da kažu onaj pas tamo na ulici je jurio me da me ujede i onda ovi moraju jadni da trče i da hvataju takvog psa. Znači i naši građani su nedisciplinovani, needukovani. Dobro, pričat ćemo o tome nešto malo kasnije. Ako se slažete, opštine zbog pasa lutalica isplatile su čak 25 miliona evra odštete, ali da se zadržimo kod neodgovornih vlasnika. Da li imamo sada povećan broj onih ljudi koji uzmu nekog rasnog psa da čuvaju, prođe izvesno vreme, nisu u mogućnosti i oni takvog psa puste na ulicu? Da li se povećava taj broj? Povećava se, nažalost. Nikad više štenaca nije bilo jadnih nego sada. Ja apelujem, zaista apelujem na naše građane. Ne apelujem uzmite jadne pse, nego sedite porodično, dobro se dogovorite. Znate šta vas čeka. Život psa je 10 do 15 godina, daj Bože i više. Sve to košta. Traži jedno angažovanje, porodično angažovanje. Dobro razmislite da li pored sve brige oko običnog preživljavanja možete sebi da priuštite i negu još jednog člana porodice i onda tek uzimajte psa. Ovako, uzeti psa da detetu za rođendan pa ono preraslo pa neće više, pa sad gde ću, ajde na ulicu ili ne otpoštovati naš apel da se psi sterilišu besplatno, kastriraju. Zamislite, sterilizaciju nudi vam neko besplatno, da posle toga oni jadničići po ulicama ne umiru i ne stradaju i da ih ne mora da gledamo. I vi vas mrzi da okrenete jedan broj telefona jer imamo veterinara koji ode na adresu. Evo, to je ono što vi zapravo nudite gradu, je li tako? Nudimo građanima, gradu i građanima. Tako je, da upravo na taj način se reši ovaj problem. Kako je moguće da oni imaju besplatnu sterilizaciju, mogućnost, dakle, i da oni to ne rade? Da li je sada ovde rešenje u kaznenoj politici? Ako imate psa i ako to ne radite,
ne uradite to, onda ćete biti kažnjeni. Isključivo, čekajte, jel imamo komunalne inspektore koji samo trče da vide da li neka baba prodaje cveće na Boška Buhi ili da li neko ima možda tri kućeta slučajno ako je treće štene ili ovo. Čekajte, zna se zaduženje komunalne inspekcije. Koja, nažalost, čak savjetuje. Zamislite koliko je njihovo neznanje. Komunalni inspektor opštine Pantelej, uopšte nema potrebe da pominjem njegovo ime, savjetovao je našoj članici da lancem veže u dvorište psa. Zamislite, ono što je protivzakonito, jedno zvanično lice koje prima platu za to, savjetuje da se pas veže lancem. Znači, komunalne inspektore, komunalnu policiju, koja ima čak i uniformu, znate, to deluje već sa više autoriteta i ne znam da li ih mrzi ili neće, ali oni sve što je problem sa psima kažu ljudima, zovite predsjednicu Cecu Avramović i mene ljudi masovno zovu, a ja nemam ingerencije možda da dođem do nečije kapije, a ne smijem da uđem ni u čije dvorište. Znači, te službe mora da rade posao za koji primaju platu. Može da se još angažuju i volonteri. Mora da se prave spiskovi vlasnika. Vlasnik mora da steriliše. Da li će mu dopreti do svesti da je to važno za kasnije ili ne? Nije bitno. Biće kažnjen ako mu nije došlo do mozga da mora da se steriliše kuja. I znate šta? Onda bismo tu uveli neki red. Ovako, Društvo za zaštitu životinja koje ne dobija niti jedan dinar od grada, mi se borimo za donacije, tako što, sad ponavljam, opet strani donator uplaćuje veterinaru za sterilizacije, a za one pse koje imamo sklonjene sa ulice uplaćuje dobavljačima za hranu koji nam dovezu kombijem da mi nahranimo te životinje. Znači, Društvo za zaštitu životinja je jedan veliki pomagač gradu. I mi ne tražimo medalju za to. Ali dajte, pomozite i vi nama. Dajte svi da učestvujemo. Ali tu je rešenje u sterilizaciju. Samo je tu rešenje. Ne tu je rešenje, samo je tu rešenje. I znate, to je za nekoliko godina, koliko već ovo dugo pričamo, možda bismo sad pričali o tome kako će lepa jesen biti, ne bismo opet ovim jadnima. Da, za nekoliko godina problem bi bio svakako rešen. Nastavićemo razgovor, samo pre toga da pogledamo rekame. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Otvorimo i brojeve telefona za vaše pitanje. Gost Beograd televizije danas, gospođa Svetlana Dejanović-Avramović, predsjednica Društva za zaštitu životinja. E sada, gospođo Avramović, gradovi i opštine u Srbiji isplatili su za 6 godina najmanje 25 miliona evra na ime odšteta zbog ujeda pasa lutalica, a čak 77.500 građana bili su žrtve napada. I ovo je rečeno na jednom skupu koji je pre nekoliko meseci organizovan u ime stalne konferencije opština i gradova. I na tom skupu je rečeno da mnoge lokalne samouprave nemaju rešenje za ovu situaciju zbog toga što nisu dale na značaju ceo ovaj problem. Prvo, da li je nešto urađeno od te konferencije i kako komentarišete ovoliki broj napada na građane? 77.500 za 6 godina. Ja se sećam kada je bila ta konferencija i to je bilo, mogu vam reći, tresla se gora, rodio se miš. Čak i gradonačelnik Pirota koji je zamoljen, ja sam bila u vašoj emisiji, da se javi, da nam nešto kaže šta je bilo, on prosto nije želao da se javi. I to je verovatno bilo da bi ispalo da se nešto radi. E sad, po pitanju ujeda, očigledno ništa se ne radi. Znate, u razgovoru sa mojim prijateljima, sa građanima Niše, sa ljudima koji vole da naš grad izgleda lepo, mnogo ljudi misli da nekome, odnosno mislim na ove što vladaju gradom i upravljaju, odgovara da pasa ima na ulicama. Jer, pazite, ujedi više od pola su lažni. Ja sam upozoravala, tako se lako dobije novac, može da zaradi i neki nesavesni advokat, kažem može, može i neki nesavesni lekar koji izda uverenje, a i onaj što je jadan kao oštećen i on dobije neku paru i onda svi zadovoljni. E sad i tu bi trebalo da se uključi neki organ koji će to malo bolje provjeravati.
a ne samo izdvajati i davati toliki novac. I stvarno mi svi imamo pravo da se bunimo. To su sve naše pare iz naših džepova. Zašto se toliki, a godinama pričamo o tome, da svi ujedi nisu pravi ujedi. Samo da čujemo gledalce pa ćemo nastaviti. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, izvolite. Poštovanje, Danijela iz Paljine zovem. Izvolite, Danijela. Pozdrav za vas i za vašu gošću. Htjela sam da pitam da li je gospođa čula za ovaj slučaj koji se desio na igralištu u selu Paljina gde je pitbull napao malog Lazara koji je imao 5. razred. A kad se to dogodilo? Pa to se dogodilo pre jedno mjesec i po dana, dva. Znači, deca su se igrali na dvorištu i onda je naišao neki pas, lutalica, pitbull, rottweiler, ne znam šta je. Napao je decu, međutim, Lazar je jedini tu stradao. Ja sam lično prisustvovala kad je dete krvavilo, to se skupilo maltene pola selo, nismo mogli da odvojimo psa od deteta. A kako je dečak sada, da razumem? Pa dete je sada malo bolje, ali htjela sam da pitam gospođu, pošto su zaštićeni psi, zaštićena je baka na pijaci Boško Buha, da li neko može i da zaštiti ovu našu decu i ko može da plati Lazaru traumu koju je preživeo tog dana. Mislim, sve je to lepo, ja sam ljubitelj životinja, imam mačke, imam pse, ali ja sam po tom pitanju za jednu vrstu eutanazije psa, za tih zločastih psa koji napadaju. Više sam za eutanaziju nego za sterilizaciju. Dobro, hvala vam. To niko ne može da plati Lazaru šta je on tog dana prežive, on i njegova porodica. Da, ali ja hoću, gledateljko, molim vas, izvinite, ostanite na vezi. Da li ste nekada okrenuli neki telefon i da javite da ste vidjeli na ulici, na sokaku, skotnu kuju? Da li ste nekada okrenuli telefon da kažete pa moj komši je imao kuju koja se oštenila, gde su ti štenci? Da li ste nekad mrdnuli prstom da javite da je neko izbacio svog psa? Ako niste, ja mogu ovo da vam odgovorim. Naravno da se brinem i za decu. Ne štitim ja samo baku, štitim i vas. Ovo što ste mi rekli za malog Lazara, ja ne znam da li postoji nešto strašnije. Ostaće mu trauma za celi život. Pa koji normalan čovek može da kaže e, baš me briga, štitit ću životinje. Ja gledam da štitim sve. Trenutno bavim se time da sklonim te životinje. Ja mislim da je i to za pohvalu. Evo, vi ćete uraditi svoj deo posla. Javit ćete ako vidite neku skotnu kuju. Pozvat ćete, ubedit ćete vaše prijatelje da je neophodna sterilizacija koja je besplatna. Ajte svi da nešto učinimo, a ne samo da konstatujemo, da tražimo krivca zašto je siroto dete napadnuto. Ma, da je čovek odrastao, isto bi bilo strašno. Zamislite jedno da se vratimo, kaznena politika za vlasnike, za nesavesne vlasnike ovih pasa. Je li tako? Oštra kaznena politika. Evidencija, je li tako? Pošto je naša gledateljka rekla da je najvjerovatnije bio pitbull u pitanju. Da, ona je rekla da je to lutalica, možda je i vlasnički. Ja ne znam što bi uradila, pravo da vam kažem, tom vlasniku koji tako pusti psa. A imamo toga je dosta i na Keju da vlasnici puštaju pse. I verujte mi, meni nije prijatno kad idem i sa psom, a i sama kad idem. Ma naravno, pa oni predstavljaju opasnost, pa naravno, da. I nema propisa onog brnjica, njuška, oni se kažu dobar je dobar. Ne, tako se ne radi. Dobro, gde je onaj ko treba da kazni? Oni treba da kontrolišu i nesne tako. Komunalna policija koja mora da radi svoj posao, a ne da se prebacuje na Društvo za zaštitu životinja. I verujte mi, ja izgaram sa svim članovima, a mnogo nas sada ima, da sve to što vi kažete da je problem da nekako pokrijemo, sami ne možemo. Grad u jednom smislu ne stoji iza nas. Kad to kažem, ne mislim nam finansije. Grad je tek sad nekako, ljudi su vidjeli da mi sarađujemo od ovo. Inače, to je bilo godinama, ja mislim, pljuvanje na Društvo za zaštitu životinja, kao da smo mi besposličari. Zaključak je da svi moramo da radimo na rešavanju ovog problema. Svi mora da radimo. Samo da čujemo gledalce. Halo. Halo. Dobroveče, gospodine. Dobroveče. Izvolite. Dragan iz Niša, htio bih samo dva pitanja da postavim.
Radi se o azilu u privatnom dvorištu, da li je to po zakonu ili nije, gde su 20 pasa. I drugo, zašto komunalna policija ili neko napisano ne sprovede malo više zakon o držanju pasa i šetnji pasa na ulici, bez povodca, bez brnjice, bez ičega. Hvala. Da, hvala vam puno. Hvala. Pa, lepo ste rekli, to je ono o čemu smo sada već i pričali. Kad bi se pročulo da je puno ljudi kažnjeno zato što je tako šetalo pse, onda bi svi poveli računa o tom. Svi bi poveli računa. Znači, da. Zakon se, odnosno gradske odluke se ne sprovode u praksi, ili tako, od strane nadležnih organa. Privatni azil od 20 pasa, kako to komentarišete, to su divlji azili, možemo tako reći. Kako? Znate što, prvo to nije azil, nije prihvatilište. Neko je sklonio 20 pasa, kako ih čuva, to ne znam. Prijavite policiji, prijavite veterinarskoj inspekciji da se vidi šta je to. Nemam drugo šta da kažem. Dobro. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Dušice. Alo? Izvolite, slušamo vas. Pozdrav tebe, Dušice, a gošću neću da pozdravim. Zašto? Htio sam da pitam, da li je moguće da jagnje, kad su jagnji od 20 kila, 2 mjeseca, 3 mjeseca, dozvoljeno da se zakolje. Prase dozvoljeno da se zakolje. Krava, što je ljubimac, mislim, u kući ljubimac. A da neka pšeta koja napadaju, ujedaju, ja sam imao dva put ujed gore u Babičke odred ulicu. Htio sam da dođem i tu gospođu sa ono kuće da ga uvatim za lanac i od glavu da ju ubijem. Pa ko čuva? A ne, tako, ne može, nemojte tako bez vređanja, molim vas. Bez vređanja. Ne, pa dobro, građanin je ozlojeđen, on ništa ne razume i ja mu praštam to zaista. Ne vredi tako. Idemo na naredno uključenje bez vređanja, molim vas. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Evo, bez vređanja. Jedan komentar ako može i jedno pitanje. Ja razumem strah ljudi od životinja, uopšte od životinja, ne samo od pasa, ali mislim da ljudi nekada i ne razmišljaju o svojim postupcima i da ne znaju da samo se ponašaju. Ja živim u istom gradu i nikad nisam doživao da pas koji na ulici zareži na mene. Čak ako se ne varam, statistika da su od svih ujeda, ako ne 50 i više posto vlasnički psi, znači rasni psi koji imaju svoje vlasnike, ko što je malo prepomenula gospođa Pitbull Terrier ili tako nešto. Ali ja bih upravo na to što je ona ispričala, evo i sada ću da ispričam, možda sam već jednom pričala priču od koje si sada ježim kada čujem, recimo pre 10 godina u Bukureštu, kada su bile one velike ledene zime, da su stanovnici jedne zgrade pozvali komunalnu policiju, policiju, vatrogasce su zvali cele noći jer su na susednom placu gdje je bilo gradilište psi toliko zavijali i urlali. I oni su došli oko 3 sata ujutru, tek 4, i našli su u središtu tog čopora novorođenče, bebu, koja je neko ustavio. Beba je preživjela samo zahvaljujući psima koji su je grejali. I usvojio je neko od tih policajaca i ta dva psa. Mislim, zaista, pas je stvarno jedno životinje sa kojom treba znati. Evo i ono što sam ja videla, recimo, pas koji je išao ulicom, ogroman, znači lutalica. Žena sa detetom u naručju je krenula da ga gađa kamenjem, iako je on uopšte nije pogledao. Pa je to bilo malo, znate, nego drugo dete koje je išlo pored nje veci sa ogromnim prutom je krenulo da bije istog tog psa. Pas je na sreću bio pametniji, okrenuo se i otišao. I kad se ne sustigla, bilo je daleko, rekla sam, pa zašto ga dirate? On vas nije nio. I sa šta misle da je bilo obrnuto, da je pas krenuo i zašli bi, recimo, po medijima, napao majku sa detetom, je li tako? A pitanje za gospođu Avramović. Eto, ja sam se recimo, što kaže, žao mi je ljudi, ali ipak ljudi mogu da se brinu o sebi. Mene je potresla recimo ona scena s onim konjem koji se srušio tu prošle nedelje, čini mi se, baš na bulevaru. Pa da li može nešto i po tome da se učini, jer mislim ipak i konji spadaju u plemenite životinje. Mislim, zaista, za životinje nema ko da se brine ako mi to ne uradimo. Jeste, da. Hvala vam puno, hvala. Pa, toliko ste lepo rekli, zbilja ovo. Ako su i ovaj gledalac pre toga slušao, valjda je nešto shvatio od onoga što ste vi lepo rekli. Jeste, i sa konjima se to dešava. Apelujemo koliko god je moguće, gledamo da nađemo neko domaćinstvo koje će prihvatiti izgladnelu i izmučenu životinju, ali kažem vam,
nadljudski su napori, nemoguće je. Evo, mi sad imamo jednu akciju, pošto ide zima, banka hrane. Tako da apelujem i na vlasnike koji kupuju u pet shopovima. Ako neko može da izdvoji 200 grama, 300 grama hrane, znaju to u pet shopovima, da možemo da hranimo one na ulici gladne. Dobro, ali naša gledateljka je akcentovala upravo ove konje koje često možemo da vidimo na niškim ulicama i tako dalje. Dušan iz ovog planeta se brine o svim životinjama, verovatno znate. Naravno, sarađujemo. Uh-huh. Ali i on je nemoćan, on ne može sve to sam da uradi, jeste mnogo ima problema. Dobro je da svaki građanin koji primeti neku nepravilnost, a verujte mi, tu se malo pomerilo unapred. Ljudi zovu i prijavljuju neke stvari. Dobro. Ali dajte da budemo potpuno jasni. Možda nismo tokom emisije bili potpuno jasni. Kad imamo ove opasne pse na ulici, kakav je vaš stav? Nisu psi krivi, ili tako, nego upravo oni nesavesni vlasnici koji su ih pustili na ulicu. Veze što nisu psi krivi. Zove se medijana, oni uhvate psa. Pas je na posmatranju da se vidi da li je bolestan, koliko je agresivan. Ako se vidi da mu je potrebno mnogo duže ovaj tretman i neki pristup, onda mi uzimamo tog psa, radimo sa njim. I znate koliko puta se desilo da su ti psi posle kao neko jagnje dobri. Znači, ta trauma je prošla. Ne treba odmah da osuđujemo. Znate, ima i ljudi koji pobesne na ulici, pa ih pravdamo. I poslednje dva uključenja. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdrav vama, pozdrav vašoj gošći. Hvala. Htela sam samo da pitam gospođu, da li je moguće da neko dovede psa i pokloni ga roditeljima i oni ga čuvaju dve godine i onda im ne odgovara to, on je uče gladanje, a oni ga izvedu i stuku i on pobegne posle toga. Mene ujeo pas i ja sam lekarsko, u stvari bila sam na terapijama i sve to sam završila. I sad na kraju ja nemam prava, mi znamo čiji je pas. Oni su ga izbacili na ulice i ja sad ne znam kako, koga da tužim. Da tužim grad, zašto grad, zašto sve mi da plaćamo, mi svi poreske obveznice da plaćamo nekome ko zaista ne treba to. Zar ne postoji neki zakon koji će te nesavesne ljude, krajnje vreme da počne da kažnjava i da on ne može da uzme samo tek životinju da je ima koliko je ima, sad te trebam, sad te ne trebam. Da. Pa izbaci, istuci ga, izbaci ga na ulicu. Ono, evo vidite, posle par meseci sad je pas nestao. Jednostavno smetao im je, sad su ga tu istukli. Mačka je nestala i to su otrovali. Druga, životinje te domaće koje čuvaju i to tuku. Zar ne postoji nekome da se to prijavi? Da to naravno da postoji, to sam i htela da kažem. Prijavite veterinarskoj inspekciji, prijavite SUP-u, možete čak i da ne stavite svoj potpis nego kao NN lice, prijavite i Društvu za zaštitu životinja i onda ćemo mi svi da delamo po tom pitanju. Naravno da treba da prijavite. Hvala vam puno. Poslednje uključenje. Halo. Dobroveče, se čujemo? Da, čujemo se. Izvolite. Dušica je ovde iz Lazarevca. Izvolite. Ja vas pozdravljam, a vašu gošću puno pozdravljam. Uh-huh. Ja sam jedna od tih koja rani po ulicama, koja obožava životinje, i samo da kažem da su mene celog života ujedali ljudi, a nijedan pas me nije popreko pogledao. Glavni problem je kazniti i pooštriti ove koje izbacuju njihove ove pse na ulicu i koji ove vode ove opasne bez povoda, bez korpe, bez itega. Jest. Oni se ponašaju bahato, moje kuće su napali koje ja imam. A što se tiče ko drži dva, tri kućeta, ja imam u vikendici tri, a jednu u kući. I ja mislim da je to najmanji problem danas, a ljudi su toliko zli i nabijeni zlobom i pakošću da uopšte ne očekujem da prema psima se ponašaju ljudski i zaštitnički. Hvala vam. Hvala veliko. Eto, da kažem za kraj, nešto da je krenulo sve malo i na bolje. Ajte da napravimo neku emisiju, da dođe načelnik komunalne policije, pa da dođe većnik za komunalnu delatnost, pa dajte da dođe još neko iz veterinarske inspekcije. Naravno, načelnik Miroljub. Da vidimo, da napravimo pred građanima strategiju i da se krene. Ovako ćemo vi i ja da pričamo još 10 godina.
I ništa mora ne da se krene u akciju. Tako. Ali možemo negdje zaključiti da je najveći problem napuštenih životinja da su neodgovorni vlasnici najveći problem, ili tako? Naravno. Ako dnevno 50 pasa nađemo malih bebica u kutijama, šta mislite? Odakle su oni u kutijama? Jasno, jasno. Da. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledaoci. Ostanite i dalje uz program Belgrad televizije. Vidjet ćemo se ponovno sutra u 18.15. Prijatno.